Ova emisija o malim i velikim životinjama i svetu gde oni žive. I naravno bit će reći o drugim zanimljivostima iz prirode. I zato se ova emisija zove Zooteka Plus! Da li je naša tajanstvena životinja možda riba? Ne, nije riba. A da li je kičmenjak? Kičmenjak jeste. Da li živi na kopnu? Pa... čim nije riba, znači naravno živi na kopnu, kopnena životinja, kičmenjak. Da li živi na planini? Ne bi se moglo reći da je to neka planinska životinja. A u ravnici? Najviše voli da živi u ravnici. Tu je rasprostranjen, tu ga ima zaista. Tu mu najviše odgovara. Ima li u šumama? Šume su omiljeno stanište. Ima ga. I život je vezan za šumu. Znači, ta životinja ne može da živi bez šume. A čime se ta životinja hrani? Pa najviše voli da jede od biljne hrane, zrnevlje, da čupka svežu travu, a od ove hrane životinskog porekla razne pužiće, crviće. Znači, ono što može da nađe. Da nije ta životinja možda neka ptica? Tako je, jeste ptica. Ali vi znate da ima jako mnogo vrsta ptica. Pa više hiljada vrsta ptica. Koja ptica? Da li ta ptica živi kod nas? Da, kod nas je veoma rasprostranjena. Ima je gotovo u svim krajevima naše zemlje. Ali ona živi kod nas ovde u gradu? Da, mnogi njeni rođaci žive ovde u gradu na pogodnim mestima, u parkovima, baštama, lugovima. I u Beogradu. Da li je to vrabac? Pa nije vrabac. Radi se o nešto malo većoj ptici. Da li je ta ptica mnogo veća od vrabca? Jeste, nekoliko puta je veća. Da li je to možda golub? Tako je, odgovor je tačan. Radi se o golubu. Ali koji golub? Golubova ima više vrsta. I nije tako lako pogoditi, ali ja ću sad malo da vam pomognem. Šta ima lav oko vrata? Lav ima grivu. Tako je. Dakle, to je golub. Grivaš! A zašto se tako zove? Da li zaista ima grivu? Ima. Golub grivaš je dobio ime po naročitom ukrasu. Dvema belim prugama na vratu sa metalnim prelivom koje se kod starih ptica ponekad stope u zatvoren prsten. Kod njih preovlađuje žuto-plava boja, dok su široka pruga na pregibu krila i jedna velika pega na repu bele boje. Gde se sve može naći? On je rasprostranjen pogotovo celoj Evropi. A interesantno je za njega da je on pravi i izraziti stanovnik šuma. Živi po svim šumama, po planinama, kao i ravnici i u blizini sela, kao i daleko od ljudskih naselja. Izuzetno stanuje u sred sela, pa čak i po drveću, po gradovima sa puno stanovnika. Kod nas je grivaš čest po svim šumskim predelima, ali ne izbegava plodne ravnice gde ima velikog drveća. Da li je taj golub ptica selica ili ostaje preko zime kod nas? Na severu naše zemlje golub grivaš je selica. On obično dolazi u naše krajeve u većem broju, negde već sredinom februara, znači dok još zima traje. Jesenja se obaje slabije izražena, ali tu negde krajem oktobra i u novembru mesecu već odlaze posljednji primjerci. U avgustu se veći broj ovih golubova pojavljuje u dolinama reka gde ima drveća nedaleko od vode. Tu ostaje do seobe. To su primjerci koji su se gnezdili u visokoplaninskim šumama. Pojedini primjerci i jata prezime u Makedoniji,
Južnoj Crnoj Gori. Skoro svaki par izvede po dva legla. Posljednje leglo nalazimo u avgustu. Kako ova ptica uopšte živi? Prema posmatranjima, on se ne nastanjuje svaki godine na istom mestu u jednakom broju, nego se rukovodi slučajnim okolnostima u zavisnosti od izbora hrane koju može da nađe. Inače, golub grivaš je brza, plašljiva i bojažljiva ptica. Hod mu je okretan, ali ne mnogo brz. Let mu je lep, brz i okretan. Goluba grivaša možemo još iz daleka poznati ne samo po veličini, nego i po dugom repu i beloj pegi na krilima. Kako izgleda gnezdo goluba grivaša? Pa kao i kod svih golubova, napravljeno je od grančica, ali nije baš neko naročito građevinsko ostvarenje. Gnezdo gradi kako na četinarskom, tako i na lišćarskom drveću. U aprilu ženka snese dva bela jajeta, veoma slične jajima domaćeg goluba. Ležanje na jajima traje 17 dana, a na jajima leži i mužjak i ženka. Po dva mala nerazvijena mladunca oko mjesec dana brinu se oba roditelja. U junu se po pravilu golub grivaš ponovo gnezdi. Koje životinje spavaju leti? To su ribe plućašice u Africi. Naime, spavanju se pribegava kada treba da se prebrodi neki težak period u životu. U ovom slučaju leti u Africi na njihovim staništima, to je strašna suša. One se zavlače duboko u mulj, zatrpavaju, zaodenu jednom čaurom i padaju u dubok san, u potpunu hibernaciju i tako u stvari preživljavaju vrućine i sušu. Čime se hrane veliki kitovi? Veliki kitovi se hrane najsićušnijom hranom, a to je sitnim račićama i sitnim ribicama, odnosno planktonom. Oni to postižu zahvaljujući rožnastim pločama koje su vezane za gornju vilicu. Naime, kit pliva sa otvorenim ustima i dobar deo te hrane ostane u njegovim ustima i na njegovom jeziku dok višak vode kao kroz sito izbaci napolje. Koliko su veliki razni krokodili? U Bengalu na Filipinima pronađen je krokodil koji je bio dužine desetak metara. Naravno, to su ekstremi. Međutim, ranije, da kažem pre jedan vek ili vek i po, krokodili su bili znatno većih dimenzija. Verovatno, ova dinamičnost na rekama ne dozvoljava da oni porastu i ubiju ih ranije. Poznato je da krokodili veoma dugo žive. A sada se beleže dužine od 5-6 metara koje se mogu smatrati dosta dobrim dužinama, kako za aligatore, tako i za ostale krokodile. Da li može neka riba da proguta veću ribu od sebe? Postoje takve ribe. To su dobro poznate ribe pecaroši koji imaju veoma rastegljiv stomak, ali i pored toga posebno građenje zube koji u stvari ribu žrtvu uvlače u ždrelo. Naravno, tu je i posebna građa glave i sklop, naročito donje vilica, koja omogućuje da ta riba jako otvori usta. Poznate su i mnoge dubinske ribe koje mogu da progutaju ribu 3 puta veću od sobstvene težine. Kako se razmnožavaju rečni rakovi? Razmnožavaju se jajima. S tim što kod ove vrste traje briga za potomstvo. Naime, kada se izlegu, mali račići ostaju sa majkom pričušćeni na donjem delu trbuha koje ih štiti i nosi i vodi brigu o njima. A da li golub grivaš guguce? Da. Kao i svi ostali golubovi, i po tome se ni malo ne razlikuje od svojih srodnika. Noć provode oba supružnika u blizini gnezda.
Rano u zori već su budni i mužijak traži svoje omiljeno drvo. Tu usvitanje počinje da guguče. To mami mužijake koji se nalaze u blizini. Ovi se posade na susedno drveće i počnu da guguču takmičeći se međusobno. Ko je glavni majstor za izgradnju gnezda? Ženka. Premda i mužijak i ženka donose potreban materijal. To su grančice. Ali grančice ugrađuje i savija oko gnezda isključivo ženka. Gnezdo je visoko i duboko. Načinjeno je od suvog granja, tako je labavo i rđavo sagrađeno da se jaja često i provide. Ali ipak stoji čvrsto i prkosi i jačim nepogodama. Mada, mora se reći da golub grivaš često koristi tuđa napuštena gnezda koja doteruje i nadograđuje. Tu se nađu po dva sjajna bela jajeta, počev od poslednje polovine aprila pa do poslednje polovine jula. Mlade hrane oba roditelja mlečnom materijom iz voljke, a kad dobiju perje, omekšanim semenjem iz voljke. Za vreme hranjenja, koje se vrši izjutra oko 7 časova i uveče oko 5 ili 6, mladi odaju gunđavi ton zadovoljstva. Pošto izlete, stari ih još samo kratko vreme hrane i vode, jer ubrzo sami nauče da traže hranu i da se čuvaju od raznih opasnosti. Ludaško jezero koje se nalazi nadomak Subotice i mnogo poznatijeg Palićkog jezera pravi je raj za ptice. To je vrlo značajno vlažno stanište za mnogobrojne ptice močvarice i osim što je pod zaštitom Zavoda za zaštitu prirode Srbije, nalazi se i u međunarodnim konvencijama koje podstiču očuvanje prirodnih staništa bogatih retkim i ugroženim fondovima flore i faune. Mnogobrojne čaplje, eje, patke, gnjurci, kormorani, gakovi, žalari, prudnice, čigre ne moraju baš mnogo da se muče da bi došli do hrane, naročito u letnjem periodu, kada se ribe u Ludaškom jezeru tako izazovno praćakaju. Ptice su neprestano u akciji. Preleću jezero, savlađuju plivačku veštinu, strpljivo osmatraju čekajući plen ili se bave sopstvenom higijenom čak i u letu, kao ova eja.
Osim riba i insekata, i zmije se nalaze na meniju nekih ptica. Zbog toga, one poput ovog smuka oprezno klize po travi ili brzo preplivaju u sredinu jezera da bi u tršćaku našle sigurno sklonište. Na Ludaškom jezeru sve vrvi od života. Bez obzira na ponekad surove zakone prirode, lepo ga je posmatrati, jer nam taj mali, zeleni, razigrani svet omogućava da prisustvujemo velikim, istinitim poukama života. Čime se grivaše zapravo hrane? Najomiljenija hrana grivaše je seme četinara. Ne samo što ga sakuplja po zemlji, nego ga i vadi iz šišarke. Također jede hrastovi bukov žir, kesten i semenje bagrema. Da li on nešto šteti njivama? Pa šteti, ali je to beznačajno. To malo zrnevlja što on pokupi i probere sa njiva bi i onako i bez njega propalo. Taj mali upad u čovečiju sredinu nadoknađuje on 1000 puta tamanjenjem semenja raznovrsnog korova. Golub grivaš je ptica selica koja u šumi ne treba da izostane jer mnogo doprinosi njenom oživljavanju. Osim čoveka, ova oprezna ptica ima mnogo neprijatelja koji bi joj mogli nauditi. A to su siva vrana i svraka, kobac, jastreb, sokolovi i njihovi srodnici koji hvataju starije golubove, dok divlja mačka, kuna i veverica, a noću sova, ponajviše ugrožavaju mlade. U rezervatu prirode Zasavica naš snimatelj Vasko Vasović naišao je na zmiju. Iako je delovala opasno, nije bilo razloga za brigu, s obzirom da je u pitanju takozvani Eskulapov smuk, zmija koja nije otrovnica.
Pri susretu sa našim snimateljem, zmija se uplašila i reagovala kao najljuća otrovnica, napadajući. Tek posle više ponovljenih nasrtaja na kameru, shvatila je da joj od nje ne preti opasnost. Međutim, ukoliko se poput našeg snimatelja nađete u sličnoj situaciji, ne iskušavajte svoju hrabrost, ni zmijski strah. Setite se da su ljudi pre svega uljezi u njihovom prirodnom okruženju. Po jednoj vrsti ne možemo baš sve da ispričamo, ali to je ono u glavnim crtama. Da li se slažete da sada na kraju postavimo i neka pitanja? Slažemo se! Koliko je težak golub grivaš? Oko 700 grama. A koliko je dugačak? Od 40 do 42 santimetara. A kakav mu je status? To je ptica selica koja se često gnezdi kod nas. A koja su omiljena staništa grivaša? To su gajevi, šumarci, šume i parkovi. A gde obično smešta gnezdo? Na visini od 2 do 8 metara. Koliko se puta golub grivaš gnezdi godišnje? Obično od 2 do 3 puta i jednom naknadno. A kada se golub grivaš gnezdi? Od srednjeg aprila do... Od sredine aprila. Od sredine aprila do početka jula. A koliko jaja ima u leglu? 2. A koliko traje inkubacija? 15 do 17 dana. A koji su sve prirodni neprijatelji goluba grivaša? Svraka, siva vrana, sova. Tako je, dalje. Ko još? Jastreb. Jastreb. Zatim, ko još može da bude? Kobac. Tako je. Sokolovi. Da. Tako. Dobro. A od lakavih neprijatelja? Divlja mačka, kuna, veverica i lasica. Znači, svi oni koji mogu da se penju po drveću. Jednog dana golub Gaša odlučio da se picne, jer ga jedna lepa Taša ne vidi nikad se licne. Otišao je kod frizera, tražio frizuru šiz, jer ga ljubav na to tera, napravio ludi friz. Grivu šeta na sred glave, glavni dasa naš je Gaša. Svi mu kažu, ma de si love, primeti ga čak i Taša. Šmekerski je Gaša prišao, gugutao gugu gugogu. Sa fasade vešto sišao, oborio Tašu s nogu. Ma šmekerski je Gaša prišao, gugutao gugu gugogu. Sa fasade vešto sišao, oborio Tašu s nogu. I ovo bi bilo sve za danas, gledali smo Zooteku Plus.
a u njoj smo se družili sa golubom Grivašem. A pa do našeg sledećeg suseda, od amebe do čoveka, u